Domaćine, dobar dan. Dobar dan. Ajde, neka se srećam. Hvala, živi bili. Konačno ste dočekali. Konačno. Ova danas kiša... Danas pušti kiša, jedan dan, ako uspemo. Koliko imate ovde? Tu su 40 i imamo još 90. Pa, do sad niste uspeli zbog vremena? Zbog vremena, da. Šta očekujete, kakve pšenice? Nadamo se da bude dobro, sad ćemo da vidimo. Kombaj će kaže. Koliko otprilike je... Trebalo bi jedan ar, jedan džak. Jedan ar, jedan džak, u prevodu koliko tona po hektaru? Oko 4 tona. Oko 4 tona. Ovde? Da. Jeste imali problem s nevremenom? Je li vama poleglo? Vidim tamo malo ima. Malo. Jedno, 10%. 10%. Pa isplatili se ovo ovako? E, to će da vidimo. Moramo da radimo. I zašto koristite... Pšenica. Za brašno i za, imamo i stoku. Za svoju upotrebu ili nešto prodajete ili ne? Za svoju upotrebu imamo za stoku. Za stoku. Imamo i brašno. Mesimo led. Je li ovo posljednji trenutak da žanjete ili? To nije valjda posljednji, ali to. Pa ne, s obzirom na, na vite, najavljuju novo nevremeno. Nevreme, da. Da. Čekamo, da. Ova nevremena oluje i ovo je vam nešto poremetilo. A gde su bila kola? Ovo njivo, sad na sledeću će da vidimo. Jeste sejali još nešto osim pšenice? Kukuruz. Pa kukuruz bolje ide od pšenice, a? Pa za sad je dobar. Ova kiša njemu više? Njemu vredi. Mada i više ne treba ni za njega, dovoljno. Majstore, hoćemo li? Idemo. Ajde. Ajde da vidim kako palite. Na jamu pao kod njel kola. Ajde, neka se srećam. Ej, čekaj, gdje ću stanu? Kod njel pao kod njel kola. Da imam 25 rama. Ovo su normalni.